Lajcu, upravo je završen, neću kažem zbor, već razgovor sa radnicima u restoranu. Boga mi, bilo ih je dosta. Vi ste čuli što je rekao Steva Radovanović. Dakle, razgovori, da budemo optimisti, teku, idu u dobrom pravcu. Vidite, mi smo ih upoznali sa sastanka u četvrtak, o čemu je bilo razgovora. Danas čekamo, znači, zvanično saopštenje iz ministarstva. Pošto smo mi kontaktirali ministarstvo, Marko Obradović se javio i rekao da čim bude završen sastanak, da će oni nas obavestiti. Mi smo uključili, neki vaši su čuli, mi smo uključili Steva Radovanovića, stečajnog upravnika, neki radnici znaju za tu informaciju. Pitanje je samo da se nađe modalitet, kako da se nađe ta kontragarancija i garancija. Upravo tako. Mi smo i rekli radnicima da za nas i jedna i druga varijanta su dobre. Znači, šta znači? Znači opstanak fabrike, pronalaženje novog investitora, pa bi za nas u ovom trenutku je veliki pomak u odnosu na ono što smo bili pre četvrtka. Do sada, rekao bih, se samo pričalo, sada već počinje ozbiljno se radi. Upravo tako. Mi smo, kao što znate, još juna meseca predlagali te varijante. Sada u ovom trenutku je, znači, država valjda shvatila ozbiljno sve ovo i krenula u rešavanje našeg problema. Prvo je bilo rečeno da će za sat vremena ministri oko 12 se vidjeti, potom neke dodatne informacije bi to bilo tokom dana. Prema tome čekat ćemo. Da, baš tako. Čekat ćemo, valjda će neko da nam javi šta je. Šta ste rekli radnicima za kraj? Ništa, vidimo se opet sutra u 12 sati. Sutra u 12 dolaze ponovno. Nadamo se da ćemo tada imati šta da im kažemo. Mi se nadamo.